Dobro jutro, da, dobro jutro, Sara. Pa epidemiološku sliku iz Vojvodine malo je prethodnih dana poremetila vez da je 46 novozaraženih u Vršcu, u Beloj Crkvi, Plandištu, ali Bunaru. Međutim, kada je reč o Novom Sadu kao najvećem, dakle, gradu u Vojvodini, slika je neuporedivo drugačija. Naime, u prethodnih 24 sata nije bilo uopšte zaraženih. Mere popuštaju, dakle, videli smo da su otvorene male zanatske radnje, saloni lepote i teretane. Novosadski ugostitelji su dobili uputstva kako bi mogli da se pripreme za trenutak kada budu otvoreni njihovi objekti, a čuli smo i na konferenciji za novinare da će u Novom Sadu 4. maja početi da radi gradski prevoz. I sa nama je gradonačelnik Novog Sada, Miloš Vučević. Gospodin Vučeviću, hoće li početi gradski prevoz 4. maja? Dobar dan vama, dobar dan i u studiju, da i Sarape i svim gledalcima. Pa hoće, mi smo juče na sednici oba krizna štaba definisali datume i sve ono što je pred nama da radimo u narednom periodu. Novi Sad i Kragujevac kreću kao prvi gradovi sa gradskim prevozom 4. maja i juče smo dobili svu potrebnu instruktažu, odnosno uputstva. Govorimo o uputstvima od strane medicinske struke kako treba da organizujemo zaštitne mere, preventivne. Kako će to izgledati? Pa neće biti jednostavno za nas, odnosno za gradska saobraćajna preduzeća, ali ćemo organizovati najbolji mogući način u smislu da zaštitimo i putnike i vozače, da saobraćaj se odvija, da opet ne bude ugroženo zdravlje bilo koga, znači bit će manje mesta za sedenje, mesta gde se sme stajati. Sva sreća što smo kupili nove autobuse koji imaju i pleksiglas koji odvaja vozača od putnika, samo sa prostorom za prodaju karata, tako da jedan čitav paket mera sa tehnički da ne opterećujem građane. I ono što je važno, koliko sam ja razumeo, mislim da ne grešim kada to kažem, on će biti opšte karaktera javne saobraćaja, znači neće biti samo fokusiran na one koji imaju radnu obavezu, nego će moći da koriste svi, ali naravno da je apel da sada oni koji nemaju baš preko potrebu da ne ulaze, da ne bi stvarali nepotrebne gužve, nećemo moći da primimo neograničeni broj putnika, on će zavisiti od prostornih mogućnosti autobusa, da li je to solo, da li je to dupli, odnosno zglobni autobus. Tako da neće to biti ono kako je bilo organizovano do pre 15. marta, ali je svakako veliki iskorak što krećemo i za nas jedno je novo polje za dokazivanje. Ja sam ponosan što je procenjeno da je GSP u Novom Sadu spreman da prvi u Srbiji krene, gradsko saobraćajno preduzeće prvo u Srbiji krene, zajedno sa Kragujevčanima da krenemo organizovanje javnog prevoza. Kakva je situacija sa vrtićima i oni će morati da počnu da rade? Pa ja sam očekivao da će vrtići nešto ranije krenuti, bilo je tu sad raznih stavova, ali smo prosto videli sa terena da je sve veći broj zahteva ljudi koji se vraćaju na posao da se organizuje čuvanje deca. Tako da što se naših obdaništa tiče, gradskih, mi smo već uveliko u svim pripremama, 11. maja ćemo biti spremni da krenemo. Očekujemo da dobijemo od kriznog štaba, odnosno od lekara, da li je to Institut za javno zdravlje Vojvodine ili kogod, već treba da nam definiše opet i tu preventivne mere i da tu definišemo kako će deca biti raspoređena, šta se traže od drugih zaštitnih mera da se preduzmu u pogledu i dolaska roditelja, preuzimanje i dovođenja i odvođenja dece i naravno pitanje za vaspitačice. Ono što je najbitnije, mi smo dezinfikovali sva obdaništa, sve je spremno, obezbeđena zaštitna oprema za zaposlene, dezobarijere. Centralna kuhinja je posebno tretirana i ima posebno, još da kažem, još veći paket zaštitnih mera vezano za činjenicu da se tu, u odnosu na činjenicu da se tu pripremaju obroci za sve mališane, tako da ne mogu bi reći da smo tu spremni. Ono što se nadovezujem i na obdaništa i na gradske autobuse, neće smeti da se koriste klime, odnosno rashladni uređaj centralne klime ili klime neće smeti da se koriste, to je bio izričit zahtev lekara. Tako da ćemo morati u ovom trenutku da funkcionišemo bez tih, da kažem, pomagala, ili je to pitanje koje se postavlja kao veoma urgentno, odnosno bitno od strane lekara. Tako da spremni smo na sve ovo što je pred nama, vraćamo se polako u život, ne žurimo, ne srljamo, ne mislimo da treba sve preko noći poništiti u odnosu na mere koje smo donosili, koliko god su popularne ili nepopularne, one su dale rezultata i daju rezultata. Ali sad sve dalje zavisi od nas, hoćemo li biti strpljivi i izdržati još ovih par dana ili nedelju dana, nije bitno sad da ne licitiram,
da bi se vraćali brže u normalna život, da nemamo popet, ne znam, ne daj Bože, povratak pandemije, ali virus je tu i dalje. Na kraju još i ovo, dakle, nekoliko puta smo imali priliku da čujemo da je smrtnost u Vojvodini najmanja u Evropi. Međutim, žrtava ima. Vi ste, čini mi se, juče, ispravite me ako grešim, doneli odluku da pomognete porodicom. Jesmo. Ja da vam kažem, preskočujem sve mere koje donosimo u toku ovih dana u pogledu pomoći i podrške, mahom nam to i jeste u agendi rada. Juče smo doneli odluku da grad Novi Sad isplati novčanu pomoć, mislim da je od 100.000 dinara svim porodicama preminulih od COVID-19 u Novom Sadu. Znači, govorim o novosađanima. Ne o svima koji su, ne da baš preminuli u Kliničkom centru Vojvodine, nego govorim o ljudima koji imaju prebivalište u Novom Sadu. Nažalost, do sada je 6 novosađana izgubilo život od COVID-19. Hvala vam mnogo na izvedenom vremenu. Evo da, dakle, ponovimo, mere popuštaju, grad se priprema, ipak apel svima ostaje da se pridržavaju mera zaštite, jer još uvek nismo izašli iz krize. Dea Sarapa.